Bogatić je posetila koalicija za Kraljevinu Srbiju, gde sa meštanima i lokalnim predstavnicima stranke razgovarala o tekućim problemima i svom predizbornom programu. Vratit ćemo pod okrilje Bogatića 6 sela Severne Mačve koje su nam komunisti oteli pre 65 godina i pripojili drugoj opštini. Prioritet će nam biti razvoj poljoprivrede i proizvodnja zdrave hrane, zašto imamo odlične potencijale. Olakšat ćemo život građanima i zadržati mlade da ovde ostanu da žive. Koalicija za Kraljevinu Srbiju, za Kraljevski Bogatić Milan Mašić, učestvovaće na lokalnim izborima u Bogatiću, gde se očekuje dobar izborni rezultat.